Po pravilu, zima pored temperaturnog nosi sa sobom i minuse na bankovnim računima građana. Povećana potrošnja stanovništva u decembru zbog praznika i sve više oponašanja zapadnog stila života, prema rečima ekonomista, stvara potrošačku groznicu, što predstavlja gotovo monetarni udar na kućni budžet. Iako januar ima 31 dan kada prođu praznici i svedu se računi, mnogim građanima čini se da je to najduži mesec u godini. Da li je i zašto? Baš tako, pitaćemo našu gošću Radojku Nikolić, glavnu i odgovornu urednicu magazina Biznis i Ekonometar. Dobro jutro. Dobro jutro. Srećna vam Nova godina. Hvala, srećni nam svi praznici u ovoj godini. Kad ih navežemo, vidjeli ste 13 neradnih dana u januaru. Tako je, čak neki imaju malo duže, ali nećemo sada o tome. Možda nam se i posreći nekada. Ili ova radna nedelja od 4 dana, to je zanimljivo rešenje koje smo čuli. A, to za Finsku, da, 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 dobro, ali to je druga priča. I Finska je druga zemlja. Potpuno, mislim, to se ne može. Sticajem okolnosti, bila sam pre dva meseca u Finskoj i videla sam kako oni funkcionišu i kako rade. Zaista imaju veoma visoku produktivnost. Razvoj informacionih tehnologija je ono što je njihova glavna prednost. A ako pogledate industriju, vi možete da vidite samo da to nije neka industrija tipa industrije automobila ili neke strateški važne industrije koje će razvijati, nego proizvodnja celuloze. Oni su najveći proizvođači, pošto imaju dosta drvne građe, jer je veliki deo Finske pod jezerima i nepristupačan je za život pod šumama. Onda oni od toga su, naravno sve su to iskoristili kao svoju prednost, napravili fabrike celuloze, doveli to do savršenstva i među najvećim proizvođačima i izvoznicima su celuloze. Tako da je, mislim, duga je priča o Finskoj, vrlo je interesantna, neobično i odlično organizovana zemlja. Pa vidite i ovo, sad imaju najmlađu premijerku na svetu. Sa fantastičnim idejama. Jeste, a znate kako je do toga došlo? Upravo kad smo mi bili u novembru, to je državna skupština Evropske unije, skupština preduzetništva, pa sam bila njihov gost, 20 dana je bio štrajk poštara. Zašto? Zato što oni imaju, inače imaju oko 5 miliona stanovnika. Imali su 20 dana štrajk poštara jer im je plata smanjena za negde oko 300 evra sa, ne znam, 2000 na 1700. Zašto? Jer ih je mnogo. 10.000 poštara imaju. Oni su zaključili da je to mnogo i onda su krenuli da smanjuju plate. Pošto je štrajk trajao 20 dana, njihov premijer je iz etičkih razloga podneo ostavku i tako su dobili novu premijerku. Eto, još jedna razlika sa Srbijom. Vrlo, vrlo interesantna zemlja koja radi po nekim stvarima ovim principima, ali sve što radi očigledno da vrlo efikasno radi. Lepo je čuti ovako lepo i pozitivne primere na početku pregleda štampa. Vratimo se sada u realnost Srbije. Rekli smo da davanjem oduška našim novčanicima tek krećemo tamo posle 20. januara. Imamo još jednu slavu u ovom januarskom naletu. Jesu li nam... A čekaj, imamo dve slave. Imamo Svetog Savu. Jeste, 27. još. Tako je, tako je. Isto je u januaru. Jeste, 27. sava. Dakle, je li vaš novčanik sada malo tanji posle decembra? Znate šta, kad pogledate, nama uvek je, to je sad već stereotip, da je januar najduži mesec, da tada se najviše potrošimo, da su nam najtanji novčanici, ali kad pogledate statističke podatke, vi ćete videti da se najviše para potroši u januaru. Najviše para postoji u decembru i u januaru. Zašto? Zato što se krajem decembra isplaćuju svi zaostaci, poneko isplaćuju i 13. platu, i sve naknade i ostale pristižu. Videli ste, čak i država je neke naknade koje je dugovala ranije, ne znam, nekim kategorijama stanovništva, isplaćivala. Dakle, kad pogledate taj zbir, kada budu izašli podaci, sada podaci o zaradama izlaze sa zakašnjenjem, sa zakašnjenjem. Po novom modelu, ranije smo navikli da ih dobijamo brže, sad se malo duže sačeka, ali se strukturisano dobijaju različiti nivoi zarade. Kad budu izašli, vidjet ćete da će januarska plata biti najveća.
i uvek je tako. Svake godine je statistički januarska plata najveća. Ali zašto je nama taj mesec, to je tačno, najduži? Zato što mi dosta potrošimo u tom mesecu. Evo, rekli smo, imamo 13 neradnih dana. Dakle, ljudi su u kući ili imaju neki provod. Čim vi ne radite, vi trošite, je li tako? Potpuno normalno. Drugo, takođe je tačno ovo što ste napomenuli u početku, da mi polako usvajamo te zapadnjačke navike, da smo potrošačko društvo. Videli ste da je veliki broj rasprodaja se upravo održava u decembru i u januaru, kao što se to dešava u svetu, zapravo u, da kažemo, u zapadnoj Evropi, pa i u svetu, svi koji slave Božić po gregorijanskom kalendaru, kojima je Božić počinje, imaju oni advent, to je drugačije su religije, zapravo drugačije, reče o katoličkoj crkvi i protestantskoj i ovim ostalima, prosto drugačije imaju usmerenja i oni imaju, počinju taj veliki praznik, Božić je u poslednjoj nedelji decembra. Pripremaju se za tu potrošnju. Kod nas se sve to produžilo, mi smo usvojili šta? Usvojili smo potrošnju. Usvojili smo da kupujemo više, da kupujemo neke stvari koje nam nisu baš neophodne, ali su po povoljnoj ceni, možda smo dugo hteli baš to, pa je sad snižena cena i tako dalje. I ima jedna odlična izreka jednog mag marketinga, kaže, kupujemo stvari koje nam nisu potrebne od para koje imamo. Dakle, novac imamo, a trošimo ga na bezvredne stvari, ponekad bezvredne. To sve doprinosi da nama taj mesec izgleda ogroman, ali statistički ga pogledate, dakle, on ima najveći su prihodi, najmanja je proizvodnja, najveći pad proizvodnje se beleži uvek u januaru u odnosu na decembar, zato što je najmanji broj radnih dana, i to su otprilike ti neki okviri kada se praznuje i kada više trošimo nego što zarađujemo. I da li zbog nižeg standarda i nižeg primanja kod nas u odnosu na neke zapadne zemlje, da se ograničamo na njih, je taj osjećaj možda pojačan? Jeste, svakako. Jeste, zato što mi imamo među najnižim standardom od evropskih, daj da kažemo, zemalje u okruženju. Evo odmah primera. Naš standard je za 30% niži nego u Bugarskoj, za 60% nego u Rumuniji i za 80% nego u Mađarskoj. Mi smo ove godine tek dostigli nivo standarda koji smo imali 1990. godine. A sve zemlje u okruženju koje su prošle kroz tranziciju i ostalo su daleko ispred nas. I sad kad pogledate, evo, ja sam vam donela magazin Biznis i Ekonometar, to su naši dvobroji za decembar i januar, jer kao što vidite ne može se radi u januaru, moraju dvobroji da se naprave. Moramo i mi novinari nekada. Da, ali šalim se malo, ali obično se dvobroji rade za te mesece. Profesor Pavle Petrović nam je dao ekskluzivni intervju i on upravo, predsednik Fiskalnog saveta, i on upravo podseća da smo u periodu u prošlih 10 godina, od 2010. do 2020. imali rast prosečan, zbirni rast ukupni za 10 godina 20%, dok su zemlje, to vam je prosečno negde oko 2% godišnje, dok su zemlje u okruženju, evo ove koje smo pomenuli, i centralne i istočne Evrope imale rast od 35%, dakle 15% više od nas. On kaže, Srbija ne napreduje koliko bi mogla i koliko bi trebala. To je to. I to je ta priča o napredovanju. Mi smo sada oko nove godine imali dve ponuđene opcije za napredovanje Srbije. Jedno je zvanično, predstavnici naše države su izneli
investicioni program ili program rasta u periodu od 2020. do 2025. A drugo je ponudila Svetska banka jednu zaista izvanrednu analizu i sa predlozima rešenja, nova agenda rasta za Srbiju, gde je ona za narednih 10 godina. I sad, ono što mene u tome prilično zbunjuje, to su razlike u procenama koje pokazuje s jedne strane program naše države, s druge strane Svetska banka. Vidite, za ovaj program koji je Srbija dala za agendu rasta od 2020. do 2025. imate procenu da ako budemo rasli oko 4 do 5%, imali privredni rast godišnje, mi ćemo maltene udvostručiti, odnosno imat ćemo platu 800-900 evra negde za 5 godina. A Svetska banka kaže da ako budemo rasli po 7% narednih 10 godina, onda možemo da se nadamo u dvostručenom rastu. Dakle, to su bitne razlike. Ili kažu, ako to su projekcije koje su dokazive ekonometrijski, uopšte analiza je cela zasnovana, odlično fundirana na svim parametrima. Ili ako rastemo od 4 do 5%, godišnje, nama je potrebno da 15 godina da udvostručimo sadašnji nivo dohotka. Pogledajte koje su to, koje godine su pred nama dugog i velikog rasta, a pitanje je veliko da li ćemo ga ostvariti. Dakle, ja ne znam kako je došlo do toga da postoji razlika u procentima, tako je, za što se zalaže i ovo što je radila Svetska banka. Mislim da u svakom slučaju ono što je veoma važno, to je da je nama potreban rast. I da mi, ako nastavimo ovim tempom kojim smo rasli u prethodnih 10 godina, zbirno posmatrano, nećemo daleko odmaći od ovog standarda, ovo što ste pomenuli, taj niži nivo standarda koji imamo, ako pomislite da smo sada na nivou 1990. godine. Kako onda da razumemo, znači, tih 900 evra koje smo čuli do 2025. godine? Znamo, evo, da smo u izbornoj godini. Tako je. Jedno od pitanja, baš na prezentaciji programa Svetske banke, mislim da je 18. decembra bio promovisan, i čudi me da nije kod nas, mi ćemo prilog raditi za sledeći broj, da kod nas nije dovoljno pažnje. Ja mislim da tom programu treba mnogo više pažnje posvetiti. Prosto ljude treba da pripremite na nešto što je neophodno ovoj državi i što je u interesu svih nas ako želimo da idemo brže. Ta razlika je očigledno u nekoj projekciji u računici, ali jedno od pitanja na toj prezentaciji bilo je kako onda u izbornoj godini da se to ostvari. I Stivena Degva, direktor Kancelarije Svetske banke u Srbiji, je rekao nešto slično što je i jedan od prethodnih direktora kancelarije rekao, a to je da se dešava da ne mora izborna godina da bude prepreka, jer se dešava da to bude dovoljno motivišuće, dovoljno angažovanja za sve, jer za to je ipak neophodna podrška ključnih ljudi u državi da se to realizuje, i da se dešava da je to moguće ostvariti. Planirano je 3,5 rast brutodomaćeg proizvoda. Čuli smo da je bio 4. Šta to zapravo znači? Evo, građani slušaju te podatke. Da li je time i povećan standard? Da li su povećane zarade? Pazite, čim imate rast, znači stvorili ste više novca. Jer BDP je sve ono što jedna ekonomija stvori, uključujući od usluga do ovih materijalnih. Ali vi kad pogledate kako se došlo, još nema definitivno procene o tome da li je 3,5 ili 4% rasta, vidjet ćemo. Vi pogledate prvu polovinu ove godine, prethodne godine 2019. Vi imate prva dva kvartala znatno niži rast BDP-a nego u prethodnoj godini, i svi smo se uplašili. Pitanje je kako ćemo mi završiti ovu godinu i da li ćemo tu projektovanu stopu od 3% ostvariti. I šta se onda dogodilo? Dogodio se Turski tok. Ona je počela izgradnja, i vi sad kad pogledate te podatke za drugu polovinu godine, vi ćete vidjeti rast građevinarstva od 35%. A istovremeno gledala sam podatke za rast industrijske proizvodnje. Ona je u padu
za 11 meseci 2019. u odnosu na isti period prethodne godine za 0,4%. I to imate pad u rudarstvu, što je vrlo loše, jer rudarstvo podrazumeva i kopanje uglja za proizvodnju energije, jer se mi dosta oslanjamo na te izvore energije. Imate ove ostale rudnike i tako dalje, da ne ulazimo u detalje. Ali, dakle, tom rastu BDP-a doprineo je najviše turski tok. Procene pokazuju, o tome govori i profesor Petrović u našem intervju, da je čak turski tok doprinosa više od 1% rasta BDP-a. Ali je pitanje, to takođe je on postavio pitanje, da li će toga biti u ovoj godini. Vi ako se oslonite na jedan, ako nemate kontinuirani rast svih segmenata privrede i proizvodnje, nego se ad hoc oslonite na nešto što je u toj godini realizovano, pitanje je da li će vam to isto biti u ovoj i u sledećoj. Dakle, nama je potreban stabilan, dugotrajni, visoki rast, prosto da bismo postigli drugi. A da bismo sustigli drugi, da bismo mi živali na samo da ih sustignemo, da mi živemo kvalitetnije, bolje i da konačno izađemo iz te nerazvijenosti. A kad pitate šta znači 4% rasta, kako to građani osete, naš bruto domaći proizvod je negde sada između 30 i 35 milijardi evra. Vidjet ćemo kakve će konačni podaci biti. Kada 4% rasta, to znači da se više od 1 milijarde dodatno stvorilo, milijarde evra u ovoj godini, da se taj novac, da je to stvoreno, da se taj novac našao, da su ljudi ipak više trošili, više kupovali. I vi ne možete da kažete da nema poboljšanja. Poboljšanja standarda ima. Pogledajte koliko se automobila, vozni park, prvo pogledajte po tome. Mislim, to dolazi sa razvojem standarda. Pa onda ova veća potrošnja o kojoj smo govorili za praznike koji ranije godina nije toliko bilo. I tako ima niz elemenata na osnovu kojih može da se dokaže taj rast standarda. Ali kad god govorimo o rastu standarda, ja mislim da su svetski šampioni neko na koga se treba ugledati, Kinezi. Jer pogledajte, mi sad govorimo o tom dugotrajnom rastu. Šta nama treba? To što su oni uradili. Njima je u 40 prethodnih godina prosečan godišnji rast iznosio 9,5%. 9,5%, u nekim periodima su imali 6-7, u nekim su imali 16-17, ali prosečno je 9,5% rasta. I šta su njima je 700 miliona ljudi izašlo iz zone siromaštva. Oni imaju srednju klasu koja je jaka srednja klasa, dakle ima 2, 3 ili 4 prosečne plate. Prosečna plata ima inače oko 600 evra. Dakle, više nego mi, njihova srednja klasa ima 400 miliona ljudi. Dakle, to je nešto što zaista fascinira, nije to samo igra velikih brojeva, to je nešto na što mi treba da se ugledamo i da na taj način budemo dosledni u stvaranju kontinuiranog visokog rasta. Pažljivo sam vas slušao, verujem i gledajte, s obzirom na to da ste iznali veoma zanimljive podatke i vreme nam je prošlo u tome. Tako da ćemo, već je prošlo. Jeste, da, tako da ćemo malo o dnevnu štampu aktualnu, ipak ste vi nam tu za ekonomiju. Samo bih hteo kratko da mi kažete, investicije su nešto od čega zavisi mnogo toga. Šta možemo da očekujemo u 2020? Jeste. Pa vidite, prvo, najavljeni su veliki infrastrukturni projekti i zaista iz budžeta je izdvojeno za 2020. godinu približno kao u prethodnoj godini, negde oko 2 milijarde evra. Nama je to jako važno. Biće velikih infrastrukturnih projekata, ali ne treba zaboraviti da u okviru te 2 milijarde uvek ima nešto ali, što devojci sreću kvari, u okviru te 2 milijarde su i izdvajanja za vojsku i policiju od 330 miliona evra, tako da neće to sve ići u infrastrukturu, ići će nešto i u ovo. Nama jesu potrebni takvi infrastrukturni, tim pre što 50% ljudi nema dobru vodu za piće, ne znam, 40% nema kanalizaciju. Otpadne vode Beograda i Novog Sada idu u Dunav, to dobro znate. Dakle, nama zaista su potrebni ti fundamentalni projekti koji dosta koštaju, koji nam poboljšavaju s jedne strane BDP, a s druge uslove života. Hvala vam, pratit ćemo situaciju. Drago mi je što smo se videli ovoga jutra. Hvala vam.